Školska slava Sveti Sava u osnovnoj školi Vuk Karadžić obeležena je u nedelju 27. januara. U okviru ove proslave dodeljene su nagrade učenicima svih razreda za lepo pisanje. U našoj školi se Sveti Sava obeležava na današnji dan, znači onako kad ispada 27. januara. Mi već tradicionalno među decom raspisujemo konkurs, odnosno takmičenje u lepom pisanju. I trudimo se da što više dece učestvuje na ovom konkursu, da ih nagradimo i da ih motivišemo da i dalje nastave tim putem. Zašto smo mi baš za Svetog Savu odabrali ovo takmičenje? Pa, strani jezici koje deca uče u školama zahtevaju upoznavanje, dobro poznavanje latiničnog pisma i negde smo osetili možda i strah da nam je ćirilica potisnuta, pa smo iz tog razloga mi je negujemo i trudimo se da deca pišu i to je jako bitno da se oni trude da pišu što lepše, znači estetski utisak je vrlo bitan, da su to pravilna slova i mi na taj način negujemo to lepo pisanje. Kao što je Sveti Sava prosvećivao narod, znači tako se i mi trudimo da nastavimo tim putevima i da omogućemo deci da na taj način neguju pismo. Svečano rezanje kolača održano je u Ruskoj crkvi gde je nastupio hor škole, a deca su pokazala svoje umeće i u recitovanju. Od tada se u srcima tvoja mudrost deci javlja i pobožno svi imaju petice iz pravoslavlja.